Što se tiče pregovora sa vladom, oni su u jednom trenutku prekinuti kad je vlada dala ona obećanja koja su sve bila nekako indirektna, znači nikako se oni direktno nisu obratili ni medijima, ni prosveti, nego sve indirektno. Da li ste čuli našeg ministra da se obratio direktno medijima i prosvetnim radnicima? Nije. Ali računajući na reč i na poštovanje dogovora, sindikati su zamrzli taj štrajk koji je bio. Međutim, kao što ste videli, kod nas se situacija menja iz dana u dan odlukom raznoraznih faktora. Čas ministra, najčešće predsednika države, predsednika vlade, ne postoji jedinstvena strategija i ne poštuju se dogovori koje su tri ministra postigle u ime vlade i države Srbije. Tako da smo prinuđeni, znači, opet da se nepopularnim merama, a ne pregovorima, borimo za svoja prava. Tako da je danas organizovan ovaj taj jednosatni štrajk upozorenja sa obustavom nastave u prepodnevnoj smeni, prvi čas i popodne. Međutim, pošto je kratak rok bio, iskreno govoreći, nisam baš zadovoljan kako smo to realizovali, jer je baš bio kratak rok. Uopšte su kratki rokovi zato što su nas stalno držali, što bi rekli, na stand-by. Kao biće, vidjet ćemo sutra, vidjet ćemo preksutra. Zakon je već ušao u proceduru, među vremenu znate da je odbačen predlog zakona o platnim razredima. Što se tiče povećanja, ono je smanjeno odlukom predsednika države, znači smanjeno je to povećanje plata, tako da zaista malo više ne znamo s kim da pregovaramo, to je zaista možda je najbolje rešenje nekakva totalna obustava, pa će valjda neko da se nađe da kaže, ej ljudi, čekaj da razgovaramo s tim prosvetnim radnicima. Iako je to protivzakonito, nije po zakonu štrajku, jer mi smo dužni da poštujemo minimum procesa rada i mi se držimo zakona, poštujemo zakon, ali očigledno druga strana ga ne poštuje. Znači, danas će biti ovako kako je već odlučeno. Za 11. se priprema protest u Beogradu ispred vlade, s tim što mislim da će do tada već, verujem da će biti u svojem budžet, tako da što se toga tiče, mislim da tu ništa nećemo moći da promenimo.